čekaj, bre, stani, bre, sjebaćeš mi svu robu, bre. Uzmi ovu krpu pa omotaj, pa onda udaraj. Ne čekić, bre, nego robu omotaj. Tako. Tako. E, sad ga rokaj. Dobro, dobro je, dosta. Uzmi sad skalpel i seci to i stavi sve u ovu šerpu. Ajde. A Dule, hoćemo mi sad ovo da kuhamo? Nećemo da kuhamo ništa, nego ćemo samo da pomešamo s ovim šećerom. To budale, ko je Pikac i njegova ekipa, oni to kuvaju i posle guraju u venu. Juj, ugušću se u ovoj prašini. Ajde, Aki, nemoj da jedeš govna, nego uključuj taj mikser i mešaj. Kako ide, a? Ajde, Dule, zikam i drmo, do jaja. E, Pikac, nemoj da jedeš govna, strpi se malo, bre, nemoj da mi ideš na kurac, bre. Polako. I, Dule, ja ovo samo miješam. Samo mešaj, mešaj. U stvari, stani, čekaj da se skoncentrišem. Čekaj, stani. Rekli smo, ide na kilo, 700 grama šećer. Ma, u stvari, šta kurac 700 grama, bre? Stavit ćemo i ovih 300, bude kilo, kilo. Tako se lakše računa. Lapo, lapo. Dobre, stani. E, direktore, sad ćeš da probaš naš novi proizvod. Daj, daj još malo. Alo, bre, Pikac, pa nisi ti došao ovde se drogiraš, nego da, bre, degustiraš robu, razumeš, da vidimo kakva je kvalitet i to sve. Gde ti limuntus? Evo, bro. Dule, molim. A kad ću ja moći da probam? Ti ćeš to moći da probaš, dušice moja, sutra. Ali malo sutra, znaš. Ajde, ajde, nije to za tebe. Ide li to, Pikac? Evo, evo. Ajde, rokni se više, okozi smo se. I? Ništa, brat, ništa. Kako ništa? Ali ni da me dirne. Ajde bre, doli malo horsa, dobit ću šećernu bolest. Šećernu bolest? Uvao si duhovit, postao si duhovit do jaja, mislim. To jesi ti normalan, kako ništa? Nemoguće da je ništa, jebote. Ajde, dobro, Aki, stavi mu još malo tog ovneta. Ne to, to je šećer, budalo jedna, ovog drugog ovneta, bre. Dosta jesi normalan, dosta. Mešaj. Mešaj, mešaj. Ništa. Ali pazi, ništa. Kako ništa? Ono baš ništa, ono ništa, ništa ti nije ni taklo. A da nije možda, ovaj, da nije... E, ajde, čuti, molim ti, idi tamo i sipa još. Ajde, beži. A ne to, bre, kretenčino jedno, ovo drugo, bre. Jao! A to je sunce. Šta sad kao? Opet ništa, a? Ništa. Kao limunadu da sam popio, Kevin. O, ma gde je, bre? O, limunada bi me bar malo, o, kapiraš, limun baš može da... E, Pikac, ajde, nema da se sereš više. Aki, ajde, stavimo još malo u pičku materiju. E, ne to, ono drugo. Uf, kad ga drnem, ovi čekićem u glavu. Ovo ne šljaka ništa, pazi, ništa. A daj bre, Pikadile, nemoj da me zajebavaš, mislim, kako može, to je nemoguće, razumeš? E, ona bugarina kad uvatim, nabiću mu ovaj mikser u bulju, jebeš i mater, zaklaću ga, majke mi. Nemoj Duki da kolješ bugarina, ajde da ja probam čistaka. Pa ako ni to ne radi, onda ga, mislim, onda ga kolje ili kako već to ide. Pametno zboruvaš, Piki, pametno. Aki, napravi čistaka za našeg farmaceuta, pa koji ni to ne radi, onda ja u pičku materinu, bre. Aki, Aki, šta me gledaš, bre, ajde. Alo, bre, Aki, šta ti je? Alo, Zaviša, Zaviša. Dule, šta moj? Ne, moj. Dule, moj. Lijepo. Lijepo, a? Pa domovine se brani lepotom.